Još jednom lep pozdrav svima. Nastavljamo sa biblijskim tekstom knjige proroka Ageja ili Hagaj. Drugo poglavlje, proricanje buduće slave hrama i mesijanskog vremena. I ovo je jako lepo poglavlje. 7. meseca, 21. dana, dođe reč Božja preko Ageja proroka govoreći. Kaže sada Zorobabelju, sinu Salatilovu, upravitelju judejskom, i Ješuji, sinu Josedekovu, poglavaru svešteničkom, i ostatku naroda govoreći. Ko je među vama ostao koji je video ovaj dom u prvoj slavi njegovoj, a kakav vi sada vidite? Nije li prema onom kao ništa u vašim očima? Hram. Na Hramskoj gori u Jerusalimu, koji je sazidao Jerusalim, je bio grandiozan. Solomon je to, David je sakupio sva sredstva da se to sagradi, Solomon je to sagradio sa tremovima. To je bilo nešto vrhunski. I sada kada su napravili taj novi hram koji je bio mnogo manji, sve je bilo mnogo, mnogo manje i skromnije, jer nisu imali ni šesnestinu sredstava koje je Solomon, koje je David sakupio. I onda je to zaista bilo tako. Nego sada budi hrabar, Zorobabelju, govori Bog, i budi hrabar, Ješua, sin Jesedekov, poglavaru sveštenički, i budi hrabar, sav narode zemaljski, govori Bog, radite, jer sam ja s vama, govori Bog nad vojskama. Budite hrabri, budite vredni, radite. Po reči koju sam učinio zavet sa vama, kada izađoste iz Egipta, Duh će moj stajati među vama, ne bojte se. Ja ću biti među vama, ne bojte se, radite. Iako je to mnogo manje, radite. Jer ovako govori Bog nad vojskama, još jednom domolo i ja ću potresti nebese i zemlju i more i suhu zemlju. I to je onaj konačni dan kada će Bog potresti i nebo i zemlju i more i suhu zemlju. I potrešću sve narode, i doći će izabrani iz svih naroda i popunit će ovaj dom slave, govori Bog nad vojskama. I to je taj veliki nalog koji je došao preko Hrista i propovedat će se ova dobra vest o Hristu za svedočanstvo svim narodima, i onda će doći posledak. A Isaija kaže da će Bog skupiti svoj narod koji je prihvatio dobru vest kroz Hrista sa svih krajeva zemlje, i da će oni doći i da će biti njegov narod. Moje je srebro i moje zlato, govori Bog nad vojskama, i slava će ovoga doma posljednjega biti veća nego onoga prvoga, govori Bog nad vojskama, i postavit ću mir na ovom mestu, govori Bog nad vojskama. Kako će to slava ovog drugog manjeg hrama biti veća nego prvog, kad u njemu nije, čak ni kovčeg zaveta nisu imali, jer ga nisu našli, kada je prosto svetinja na svetinjama bila prazna, nije bio kovčeg zaveta, i ne znam kako su obavljali Jom Kipur kada nisu imali kovčeg zaveta, jer su trebali da poškrope krvlju na desnoj strani kapora. Zašto nije bio kovčeg zaveta tamo? Zato što je krv Hristova, zato što je Hristos ušao u hram i on je sveštenicima kazao: ostavit će vam se ova kuća pusta. Srušite ovu građevinu, ja ću za 3 dana ponovo sazidati. I kaže evanđelista, on je govorio za svoje telo, da će biti razapet i da će vaskrsnuti, i da je on to pomirenje koje je dolazilo kroz pomirilište, kroz krv žrtve, kroz celokupan žrtveni sistem. Da će slava drugoga hrama biti veća. Zašto? Zato što je Hristos bio u tom hramu, i kada je Hristos umro na krstu Golgote, hramski zavest, kada je on izgovore reči svršeno je, se razdelio na pola i svetinja na svetinja bila otvorena, mada je bila prazna, ničeg tamo nije bilo, jer nisu imali kovčeg zaveta i nisu imali heruvine, nisu imali ništa, jednostavno Bog ih je bio napustio. I on kaže da će slava ovog drugog doma biti veća od onog prvog, a ta slava se odnosi na Hrista koji je bio u hramu i koji je isterao one prodavce koji su tu pravili biznis i zarađivali novac na ljudskoj
na tome što, na ljudima koji su htjeli da dobiju oproštenje. 24. dana 9. mjeseca 2. godine Darija dođe riječ Božja preko Hagaja, preko Agija, proroka, govoreći: ovako govori Bog nad vojskama, upitaj sveštenike za zakon i reci: gle, ako bi ko nosio sveto meso u skutu, to jest u haljinama svojima, ili bi se svojim haljinama dotakao hleba ili variva ili vina ili ulja ili kakvoga god jela, da li bi se osvetilo to što je dotakao? Sveštenik odgovoriš i rekoše: ne. Potom reče Agej: ako bi se ko nečist od mrtvaca dotakao čega toga, hoće li biti nečisto? Sveštenici odgovoriše i rekoše: bit će nečisto, baš kao što piše u Levitskim knjigama koje smo prošli. Tada Agej odgovori i reče: takav je taj narod i takvi su ti ljudi, predamnom govori Bog, a takvo je sve delo ruku njihovi, što god prinose tamo, nečisto je. Zato što su bili nečisti, jer nisu bili očišćeni. A sada uzmite na um od ovoga dana, nazad, pre nego se polože kamen za kamen u hramu Božjem, pre nego toga, kogod dođe ka gomili od 20 mera, bit će 10, kad dođe ka kaci da dobije 50 vedara, iz kace će biti 20. Dakle, nije bilo dovoljno materijala, nije bilo dovoljno novca, nije bilo dovoljno ničega. Kaže Bog: bih vas, ili tuko sam vas sušom, medljikom, medljika je bolesti, gljivična bolest biljaka, zatim gradom, svako delo ruku vaših, ali se ne obratiste k meni, govori Bog. I to je sada, se može lako primeniti na naše istorijsko vreme, kada Bog dozvoljava različite nevolje u celome svetu i kaže: ali se ne obratiste k meni, govori Bog. Kada se ljudi neće obratiti ka Bogu, jednostavno ih ne zanima ma šta god, ne. Uzmite na um od toga dana nazad, od toga dana 24. mjeseca 9. od dana kada se osnova hram Božji, uzmite na um. Imali još te semena u žitnici, ni vinova loza, ni smokva, ni šipak, ni maslina još ne rodi, od ovoga ću dana blagosloviti. Onog trenutka kada su položili temelj hramu, Bog kaže: e, od ovog trenutka ćete dobijati blagoslova. I moramo razumjeti jednu stvar. Božji hram je plan spasenja. Hristos je ispunjenje toga plana spasenja. I ako želimo biti pod blagoslovom, trebamo biti u Hristu. Potom dođe reč Božja drugi put Akeju 24. dana istoga mjeseca, govoreći: kaži Zorobabelu, upravitelju judejskom, i reci: ja ću protresti nebo i zemlju. I to će se desiti i na kraju. I prevleću presto carevima i satreću silu carstvima narodnijem, prevaliću kola i one koji sede na njima, i popadaće konji i konjanici svaki od mača brata svojega. U to vreme, govori Bog nad vojskama, uzeću tebe, Zorobabelju, sine Salatilov, slugo moj, govori Bog, i postavit ću to kao pečat, jer sam te izabrao, govori Bog nad vojskama. Dakle, ovo je ostatak koji se vratio iz Babilona da obnovi hram u Jerusalimu. I to ćemo vidjeti i u Zaharijinoj knjizi, i poslije imamo još dve knjige Nemija i Jezdra koje o tome govore, pa ćemo dobiti tu sliku šta će se desiti na kraju sa Božim narodom, sa onim koji će proći kroz vreme nevolje, kakav će biti ishod svega. Toga je naravno knjiga Otkrivenje, je kruna celog tog ispunjenje tog obećanja koja su data tamo, koja se nisu u potpunosti ispunila nad Izraeljem, jer nisu ostali verni Bogu do kraja, nego su opet krenuli nekim drugim putem. U vreme Hristovo su bili gotovo pa neprijatelji Božji. Veliki silni naš stvoritelju, hvala ti sile moći, čast za Ageja proroka, za stihove koje si nam dao preko njega, i hvala neka ti je što je tvoj hram temelj plana spasenja, što je ispunjen taj plan spasenja u Hristu, sinu, tvome ti nas se blagoslovi,
da ti budemo poslušni, da ne budemo tvrdokorni i tvrdovrati kao tvoj narod Izrael, već da budemo ponizni i pokorni pred tobom, a neka tvoji sveti blagoslovi budu nad nama, čuvaj nas i štiti, do dana kada ćeš protresti nebo i zemlju i kada ćemo biti spremni da se sretnemo sa tobom, kada budeš došao na oblacima u sili slavi velikoj, predajemo se u tvoje ruke, a tebi sva zahvalno sila moći časnika na ljubavi i milosti, na daru spasenja u ljubljenom sinu Hristu, do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.